Šta hoće? Hoće da pevam za njih. Koju stvar? Lili Marlene. Idemo. Jedan, dva, tri. Ja neću da pevam. Ne budi lud. Nemci su to. Šta je, gospodo, hoćemo li početi? Ne. Pevaj. Ne znam to da pevam. Trebalo je da se potrudiš. Nisam želeo da se potrudim. Ja znam, ja ću vam to otpevati. Hoćete li pevati ili ne? Ne. On je budala. Sila Boga ne moli. Svaka mu čast. Samo da ne popusti. E, moj prijatelju, u ovakvim vremenima glava očas ode. Šta mu je falilo da im otpeva tu pesmu? A plaćen je da peva? Nije baš tako. Postoji nešto što se zove ponos. Ponos. A idi, brani ga dole. Eno, makljaju ga. Ajde. Lili Marlene. Hansi, weg du den Kellner! Lili Marlene.